Uprkos snežnim padavinama na autoputu Beograd-Novi Sad, saobraćaj se odvija neometano i kod naplatne rampe Stara Pazova nema većih gužvi i zadržavanja. S obzirom da je zbog snežnih nanosa u pojedinim delovima Srbije došlo čak i do obustave saobraćaja na ovoj naplatnoj rampi, sem pojačanog protoka vozila, drugih poteškoća nije bilo. Ovde se to nije odrazilo na ovoj naplatnoj stanici, sve naplatne trake su bile u funkciji, znači svih 9 naplatnih traka. Radili smo 24 časa bez minuta pauze, tako da vozači nisu imali problema na naplatnoj stanici Stara Pazova. Pitali smo vozače kakva je prohodnost na autoputu i da li ima zastoja i čekanja. Sve je super, put je očišćen, temperatura ok. Kod Niša tamo je puno snjega. A ovde? Ovde kod Beograd je bolje. Nema zadržavanja, vreme je otežano, ali krećemo se. U suštini je dobro, prohodno je sve. Iz Požarevca idemo za Beč na Bubanj potoku, vrlo malo zadržavanje, 10 minuta do 15 maksimalno. Nema ništa, znači sve u redu, ide bez problema. Jedino malo kod Novog Sada veja snega, ali nije strašno, još je prohodno svugde. Radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, vozačima se preporučuje da prilagode vožnju vremenskim uslovima kao i da poštuju saobraćajnu signalizaciju. Svakako apelujemo na vozače da u što većoj meri koriste elektronsku naplatu putarine, budući da ona omogućava prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja. U protekla 3 dana kroz ovu naplatnu rampu prošlo je 45.000 vozila bez većeg zadržavanja. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije najavljuju njeno proširenje za 5 traka, čim se vreme prolepša, a osim ove proširit će se još 5 naplatnih stanica u Srbiji.